Dalje govorimo o presudi Radovanu Karadžiću. Naš gost u Beogradu je Nemanja Stjepanović iz Fonda za humanitarno pravo. Dobrodošli. Kakav je vaš komentar na presudu? Hvala na pozivu. Pa presuda u većini onoga što smo mogli da čujemo iz tog sažetka, jel, tek ćemo je čitati, nije naročito iznenadila, jel, evo, od tribunala da dobijemo jednom da i ne iznenadi. Imamo ovu, jeli, očekivali smo, svi smo čekali da vidimo šta će biti sa tim genocidom u opštinama 92. I sada je, kada je rečeno da nije tamo presuđeno da je bilo genocida, meni se čini da se malo kao u javnosti pravi ta jedna, zato što ima nezadovoljnih tom odlukom, da se tamo zapravo sad ništa nije ni desilo. Mislim, prvo treba reći da je presuda ova Karadžiću rekla, kao i neke prethodne, recimo Krajišniku, da postoje obeležja genocida u tim opštinama, dakle da ti zločini koji su tamo počinjeni imaju obeležja genocida, ali da nije mogla se utvrdi genocidna namera. To je jedna stvar. I druga stvar, to što nije presuđeno da je bio genocid i dalje ne znači da u tim opštinama nije počinjen veliki broj zločina na jedan sistematičan način, da je veliki broj civila stradao na različite načine, ili ubijen, ili bio pod torturom, ili proteran, ili silovan i tako dalje, a da je za sve to odgovorna praktično vlast Republike Srpske, vojska i policije i tako dalje. Ovih 40 godina kazne zatvora kako mogu da utiču na odnose unutar Bosne i Hercegovine i regiona? Mogu li da pomire narode u Bosni i Hercegovini i regionu ili ipak donese neke nove podjele? Pa znate šta, mi stalno govorimo o tome da ne želimo da nam niko drži slovo i da bude naš tutor, a onda u isto vreme mi čekamo da nas nešto tako da nešto padne s neba i da nas pomiri. Ova presuda će nas pomiriti ako mi nju budemo pod broj 1 pročitali. Ako mi budemo shvatili da su tamo zaključci potkrepljeni nizom činjenica da to nije tek tako doneto zato što, ne znam, neko mrzi Radovana Karadžića ili srpski narod ili rukovodstvo bosanskih Srba. Dakle, svaki od tih zaključaka je potkrepljen. Mi moramo poći od toga u nekim budućim našim razmišljanjima o tome šta se dešavalo u ratu u Bosni i Hercegovini i na celom prostoru bivše Jugoslavije. Nažalost, nismo se baš proslavili u poslednje vreme, nismo se baš pokazali kao neko ko ume da i želi da pročita presudu, već više je doživljavamo kao neki, da ne kažem, sportski događaj gdje ćemo ili proslaviti ili biti besni zbog nekakvog poraza. Ovo nije ničija pobjeda, ovo nije ničiji poraz. Ovo je niz utvrđenih činjenica o tome šta se dešavalo u ratu u Bosni i Hercegovini od 92. do 95. godine, uključujući genocid u Srebrenici koji je počinjen, uključujući, rekoh već, veliki broj zločina koji su počinjeni u opštinama i uključujući snajperski i artiljerijski teror nad građanima Sarajeva. Kakav je do sada bio odnos prema presudama Haškog suda u Srbiji? Već 31. marta imaćemo još jednu presudu, a to je Vojislavu Šešelju. Pa do sada u Srbiji i u celom regionu te presude nisu čitane. Dakle, samo se čekalo da vidimo hoće li tog nekog našeg, uslovno govoreći, osuditi ili osloboditi i da li će njihovog osuditi ili osloboditi. Čak i te neke presude Haškog tribunala koje su, da kažem, loše, recimo Gotovini i Perišiću, sadrže i dalje niz činjenica o tome šta se dešavalo u ratovima u bivšoj Jugoslaviji. Međutim, nama uopšte nije palo na pamet da mi pročitamo šta tamo stoji i da od toga krenemo u nekim našim budućim razmišljanjima o tome šta se zaista dešavalo. Sličnu stvar očekujem od ove presude Radovanu Karadžiću i od ove sledeće koja dolazi Vojislavu Šešelju. Dakle, ne očekujem da će to biti na ozbiljan način promišljano. Ne očekujem nikakvu veliku javnu debatu osim nekoliko dana, kako se ono kaže, svakog čuda dosta. I međutim, te činjenice i dalje stoje na papiru. Te činjenice i ti zaključci tih haških presuda čekaju nove generacije da ih pročitaju
i da jedni drugi pogledaju, jednim drugima pogledaju u oči i da zahvaljujući tome izbegnu neke nove ratove. Mi stalno govorimo o budućnosti, naši sada političari aktuelni i u Srbiji i u regionu govore ajde da mi se ne vraćamo u prošlost, nego da govorimo o budućnosti. Budućnost će izvesno biti veoma loša ako ne raščistimo ono šta se dešavalo u prošlosti, ne prihvatimo te činjenice i konačno jedni drugima iskreno pogledamo u oči. Hvala što ste bili gost Vijesti Al Jazeere. Uživo iz Beograda, Nemanja Stjepanović iz Fonda za humanitarno pravo. Hvala vama.